Evo, samo ja da se dogegam, za malo da izginem s polja, ali valjda nije snimljeno. Na ovu temu, jel? Ne. Aha, kaži. Pa, ako smo u programu. Da. Pa ja bih samo, evo, kao vođajka, tako moram da kažem, da zamolim velikog šefa, jer nismo stigli da napišemo, nismo se sjetili za Miću da napišemo bademe, orahije i ne znam nija šta na tom spisku koji je bio za momačko veče, pošto eto, evo, izvinjavamo se i sad što se nismo setili, ne znam ja. Pa ja sam bio taj koji je pisao to i to sve, tako da, eto, zamolio bih velikog šefa ko može da stavi malo sa strane muslija, badema. Okej, Mića sigurno neće gladan ostati, naravno, mislim, ali dobro, u redu. Hvala Stefane, idemo na sljedeći klip, ljudi, gledamo u tišini. Malo ćemo majicu neki što. Tiše, ljudi! Ovako ja joj napravimo sliku. Ovako sa grljem i za napišemo natpis. Mojići! Ne. Šta? Ne, znaš šta trebate? Kolega, pomađi mi. A Anđelo negdje... A dobro, bit će to... Mislim sam u Donini da bude Anđelo, a na leđima neka čokolada da bude... Šalim se, kolege, pomagi. Nešto da... Pomagi, da. Kolege, po vagini. Vaginalni manipulator. Ne, ne. Ne, trenutak kad nas gadite na čokoladu. Imam ja čokoladu to, a? Kao sad je? Ja ne bi dala kolege sve ovog svijeta. Ej, nas dvoje onako slika mi od napred na majici slika i onako od iza vaginalni manipulator i onako neka kugla, nešto. Razumiješ, mađija neka. Ne, vrlo jednostavno. Dobro, iza natpis, dobro smo prošli, sebi smo došli. Razumiješ? Baš si došao o sebi. Dobro smo prošli, sebi smo došli. Odlično si došao o sebi. Razumiješ? Da može napred da stavimo, ispod slike, napred ono da nam napiše isto to recimo 20. sezona, 5. nešto da ono obilježava zadrugu, kolani, ono što su bile. Znaš, i za ono pisalo napred zadruga da ipak. Da. Gdje to se dobro? Napred, ispod slike. Ne, okej. Piše Pink televizija, znaš. Ispod slike 2Z, sezona 5. I onako oni će napraviti onaj logo od Pinka, a iza ovo što je Miki rekao. Ko, krenite na kameru za jednu sliku za majice. Mičura neće nam slagol ide prvi. Stefane, reci u kameru. Pa vas ako nas čuje, ne čuje ni meni. A evo ćete okrenut da nas uslikate za majice. Ali bolje na svjetlo zidimo. Misliš? Da. Ajde, ispred ove ćemo dolu. Koja? Evo ovo je dobro. Evo ova, kod bazena. Au, svrbi me nos. Ova kod bazena je dobro. E, ta. Evo je ovo. Ta. Ajde samo... Znam, da, ali ova, sti ovo. Ajde samo klimni gore dole da znamo da si nas uslikao. To je snim da si uslikao. Evo. Ajde za majicu, da imamo za to, za majicu što smo napisali, što radimo slike. Imaju se neći. Jer možeš da nam daš znak, bravo. Evo, klima, ajde. Smejao, čuli ste, evo ima i aplauza, ja mislim da Lili ništa nije smešno.